verovatno ne mogu u ovom trenutku da kažem. Mi imamo nešto, stigli su materijali za planiranu proizvodnju. Ovde imamo deo materijala koji će odmah da se krene sa proizvodnjom. Praktično to su modeli proleće-leto 2020. Sada da li će u kodu da dođe do nekog saokreta, da dođe do neke nove proizvodnje, u ovom trenutku ne mogu stvarno da kažem, ali suština je da ćemo, imamo u svojim magacinima, imamo repromaterijal, tako da ćemo da krenemo normalno sa proizvodnjom. Ćemo sigurno da krenemo sa punim kapacitetom, vidjet ćemo sada, kažem ponovo, ipak smo mi orijentisani za proizvodnju za naše potrebe, za naše maloprodajne objekte koji se nalaze po celoj Evropi. Sada vidjet ćemo kakva će situacija da bude oko granica, kako će ti tržni centri gde su naši maloprodajni objekti da rade, kada će da budu otvoreni. Sve će to da diktira i praktično i naše ponašanje, kako ćemo mi da se prilagodimo takvim uslovima poslovanja. I u Dimitrovgradu oko 110 radnika isto nije prekidao proizvodnju do 6.4. normalno se radilo i oni će isto i pogon u Dimitrovgradu da krene 27. sa proizvodnjom. Kad počinje da radi vaš outlet ovde u Pirotu? Još je pod zabranom. Još je pod zabranom. Da, i oni će da krenu od 27. verovatno. Broj radnika je bio upošljen i da li će se svi ti radnici sada vratiti na posao? Da, svi radnici se vraćaju, mi nismo nezavisno od ovih mera vlade, znači mi smo sa svim radnicima normalno ugovore imali, što na većinom je sada radnika na neodređeno vreme. Ima određeni broj radnika i po ugovoru, mi imamo ugovore na određeno vreme, kasnije se to prevodi na neodređeno vreme, ali znači nijedan radnik nije ostao, niti će da ostane, svi radnici će biti pozvani na posao i svi treba da se jave 27. normalno. Koliko radnika u ovom trenutku broji Emirolja u Pirotu? U Pirotu negde oko 300 radnika. Govorilo se o nekim planovima dalje, ali ajde, prvo treba da se krene da se rešava ovo što je zastalo. Bilo je reći da ćete imati razloga da povećavate broj radnika. Naravno, pa mi smo u tom pogledu i krenuli sa adaptacijom hale 3 i ona je već, znači, delom je, pošto mi kada se radi adaptacija, radi se kompletna adaptacija, da kažem, od poda do krova, tako da su stvoreni uslovi sada da se uradi novi pod, da se dotera i, da kažem, našminka ta hala. I sigurno nećemo toga da odustanemo, to treba u što skorije vreme da se uradi i verovatno će odmah određena grupa radnika na održavanju da se posveti tim poslovima na adaptaciji i da se završi ta kala. Sada vidjet ćemo, znači sve ovo je za svakoga nepoznanica, pa i za nas vidjet ćemo kada ćemo praktično da upošljavamo tu halu, kada ćemo da primamo nove radnike, sve će to da se zna u nekom, ja se nadam, što kraćem periodu. Zarade se isplaćuju redovno, sada je isplaćena zarada za prošli mesec, tako da se to normalno funkcioniše i nema nikakvih problema oko zarada, niti će da bude, doprinosi se redovno uplaćuju, ništa se ne kasni, plata ide mesec za mesec, doprinosi i obaveze prema svim dobavljačima se uredno i na vreme izmiruju, tako da je Mirolio nikome ništa ne duguje i svi radnici su primili zarade za prošli mesec. S obzirom na mere vlade, da li ćete vi dobiti određena sredstva po radniku? Pa dobro, mi smo postupili po preporuci vlade, prijavili smo potreban broj radnika i da kažem da smo se prijavili za ove subvencije koje država daje. Svi mi smo u grupi srednjih preduzeća, tako da smo se prijavili
i nadamo se da ćemo i mi da dobijemo ove subvencije koje sleduju svim privrednicima.